Gledaj, znam da bi ti bilo lepše da je Aleksandra ovde, ali šta da ti kažem, tako ti je zapalo. Ne, smeta meni nisi. Ja volim kod tebe najviše da dođem, a Aleksandra je samo garniru. E pa neka si me uvalio sad, ali dobro, da ti kažem nešto, si dobro? Dobar. Gledajući, i uzao sam puno toga... Istočao sam sa probe, pravo da ti kažem. Šta probaš? Pa ću da se vratim. Šta probaš sad? U Narodnom pozorištu Milan Nešković režira Nušićevu vlast. I sad smo tu blizu, negde 17. bi trebala da bude premijera na maloj sceni Raša Plavović. I tu smo sad, nema nas mnogo, ali smo dobro odabrani, ali mora da se radi jurcama. Jutro smo počeli probu, pa sad rade drugi dok sam ja ovde kod tebe, pa se ja vraćam. Dobro, dobro, gledajući tvoj Instagram, ja ne znam kad stižeš sve to da uradiš. Stižem sve, pa vidi, kad se dobro čovjek organizuje organizacije, biti spreman, to je sve. Pa mislim da je to godište u pitanju koje vodi. Pa da, pa pazi, mi smo ipak prošli, rasli u vreme kada je moralo da se radi, kad nije bilo ove mogućnosti da ti neko nešto... I tada, u to vreme, kad sam ja bio tineđer, to su tamo kraja 80-ih, čak i deca tada nekih imućnih tipova nisu mogli pretredno da uživaju u tom imetku, zato što su prosto tako smo bili vaspitavani. Svako mora da radi, da jurca i moj fakultet je također nešto gde ne možeš da prođeš korektno fakultet ako mnogo ne radiš. Moj posao je takav da stvarno moraš mnogo da radiš i ja sam navikao da radim, volim da radim. Da, sa druge strane, sjajan si kolega, stvarno to moram da kažem, ne zbog toga što si sad gost, ne mislim u tom odnos mediji ti, nego skoro da ne postoji predstava da te nisam vidio da si došao da pogledaš šta tvoje kolege rade. Ja volim da gledam predstave i kad god mogu idem, ne volim baš previše premijere, moram priznati, ali sam od korone na ovamo, sam uglavnom i išao na premijere. Ja mnogo više volim da dođem malo ranije neku posljednju generalnu predpremijeru i tako dalje, da mogu nešto možda konstruktivno i da dodam ili da pohvalim, što najviše volim. A premijera je već završen čin, mada pozorište je takvo, premijera je samo početak nekog... neke nove vrste rada, do tada se radi sa rediteljima, a posle toga radi ekipa. Ali ima nešto što bi preporučio? Što bi preporučio sada? Da. Pa poslednje, šta sam gledao da mi se dopalo, znam da je, gledao sam Ružni prljavi zli, Beogradsko dramsko. Sad si te gledao? Ne, gledao sam ranije, ali to mi je ostalo kao baš jak utisak. To je stvarno. Izuzetno, izuzetno dobro predstava. Sad još nisam pogledao nešto u JDP-u, neke dve stvari. Gledao sam na Brdu, teatar na Brdu, Mirjana Kranović ima fenomenalnu monodramu, Petrin Venac, izuzetno onako bilo emotivno na premijeri, na poklonu se primetilo je da je i Mira bila vrlo onako emotivna, ali je stvarno zanimljivo pogledati, mi naravno Petriju pamtimo od pre... koliko je to, 30 godina, možda i malo jače. A ovo je jedno prosto ta ista Petrija, samo Petrija koja je prošla još neke... 30-100%, ona je imala 20 nešto kad je... Mislim da je imala i manje. Ona je bila, čini mi se, druga godina akademije ili tako nešto. Jako je zanimljivo viđenje sada lika posle svih ovih godina i prosto je dobro napravljeno, dobro osmišljeno, jer je to ipak sada prvi put... dramatizovano u monodramu i apsolutno moja preporuka, jako je zanimljivo, emotivno, prosto Mira je genije tu, nema što se. Umeo je ponekad da me pomiluje. Da, pa ne, najljepše ono kako počinje sa rakijom. Sa rakijom počinje. Nekako me draži, pre nije bilo tako, a sad popijem tako jednu, dve, tri, a posle tri bude i četiri. E tako, dobro, za pre podne nije, ajmo na taj trailer. Ja sad ne pijem, samo da ti kažem, već dva mjeseca ne pijem alkohol. Sad ćemo da ima, ali i kuvaš i praviš i svašta nešto. Pa radim, da. Ali pre toga stvarno idemo na ovu posljednju ulogu, zbog čega sam htio pričati s tobom. Jovanka Broz je u pitanju. Da, to je jako zanimljiv projekat. Evo, pustimo trailer pa ćemo onda, može? Aha, izvini, ajmo. Može. Ti tu igraš generala Majora? Generala Mišković. Eto, da. Generala Kosa, kontraobaveštene službe. Da. Evo, dogledamo trailer, moram nešto da ti kažem. Često nas u posljednje vreme interesuje šta je to bilo i šta se dešavalo iza kulisa. E sad, za neke stvari kasnimo. Evo, stvarno, ovo je nešto o čemu smo mogli da pričamo 80-ih. Ali evo, 2010-te. 2020. Mi se ponovo bavimo ovom pričom Jovanke Broz. U principu je to zanimljivo zato što je to onako, kako ti kažem, jedna vrsta, mi smo sad ovde u dramskom nekom smislu što se serija tiče, dosta se bacili na neke te krimi, thriller priče, a ovo je jedna, mora se priznati, istinita, a dosta onako thriller priča o tome šta je, koliko je Jovanka Broz imala utice na politiku
koju je vodio Josip Broz u to vreme i kako je ona iza kulisa kao žena u vreme kada žene baš nisu imale pristupa politici, ipak imala drastičan uticaj i čak neke kadrovske poteze povlačila koji su ponekad bili i kontra onoga što je sam Tito smatrao da je potrebno, ali ona bila očigledno vrlo jaka žena. Znaš, hoću samo da naglasim, da bi gledalci razumeli, često puta pričamo o nekim biografijama pa kažemo da su romansirane. Ovo je faktografski tačno. Ne, ovo je jedan žanr koji kod nas je relativno novi. Počeo je, ova produkcija je počela to sa prethodnim serijalom koji se zvao Tajne službe Srbije, koja se bavila tajnim službama od nastanka Srbije posle Turaka, znači od Prvog srpskog ustanka pa sve do Drugog svetskog rata, a ovde se bavimo post-drugosvetsko-ratnim vremenom. Jesi ti u tajnoj službi ili ne? Ti nisi u tajnoj službi, ti si general? Ne, ja jesam. Naravno, igram generala Miškovića koji je relativno, možda nekih deseta godina preminuo, tako da sam imao par nekih intervjua njegovih preko kojih sam mogao malo da se spremim u odnosu na to kakav je on bio čovek, da probam da ga dočaram što verodostojnije. On je vodio tehničku komisiju koja se bavila tim čuvenim prisluškivanjem i Rankovićem. Ranković-Tito. Tako je, Ranković-Tito. I onda su tu zanimljivi vrlo fakti gde je on posle u nekim takođe intervjuima objašnjavao da je on utvrdio da je postojala mogućnost, ali nikako nije mogao da utvrdi da se dešavalo samo prisluškivanje. Međutim, to je bilo dovoljno da se Ranković kao jedna nacionalna ili nacionalistička, kako bi se to mogu reći, linija vodeća ličnost komunističke partije sa srpskog prostora. Prosto je on bio sklonjen. Nakon toga je i sam general Mišković, koga sam ja igrao, bio jedno vreme sklonjen. On je bio prevremeno penzionisan, pa posle 9 godina vraćen opet u službu i tako. Znači, bilo je tu nekih posledica, ali prosto je zanimljivo jer su te teme nikad nisu bile, valjda nije ni smelo da se obrađuju, onda su malo otišli negde u zapećak. A prosto su bitne za razumevanje tog vremena i šta se dešavalo i šta se prosto kasnije desilo, koje su tu snage bile i sve se to faktički može da se prenese i posle u 90. kada je došlo do raspada, sve su to iste linije koje su vukle sa svojih strana. Znaš šta sam ja shvatio iz te epizode koje sam gledao i koja je bila vrlo uputna za moje saznavanje tog i takvog vremena? Prvo da ti si, kažeš, glumio jednu vojno lice koje u stvari, ali taj odnos između Tita i tadašnjih struktura u vojsci i drugih nije bio toliko apsolutistički koliko se čini. Da, ti jesi bio sklonjen, ali nekako ta naredba prikaže ovako i ovako. Znaš kako, to su još bili ti ljudi oko njega, su bili ljudi koji su ratovali sa Titom, koji se znaju koji su njega poznavali iz predratnog, onog ilegalnog delovanja, tako da oni nisu bili ljudi koji nisu mogli, ukoliko su bilo takvo karaktere i želeli, nisu mogli da mu kažu nešto, da se usprotive nekoj njegove odluci, nekom njegovom mišljenju i tako dalje. Nije to bilo baš tako jednolinijski, ali je Tito tu bio capo de tutti capi, a ono što je zanimljivo u samoj seriji da se vidi da Jovanka nije bila samo ukras njegov, nego da ona poprilično aktivno učestvovala. Zbog toga je bila uklonjena u jednom periodu, odnosno u finalnom periodu njenog pojavljivanja. Verovatno, da, verovatno da jeste, zato što je ona, kao što svi znamo, nije bila prva Titova supruga, a prethodne Titove supruge su takođe bili aktivisti komunističkih partija, još predratni i tako dalje. Evo, vrlo zanimljiva informacija, druga Titova žena je 2005. preminula u Beogradu, ona je sve vreme živa u Beogradu, u njoj nikad niko ništa nije pisao, ona je bila takođe ilegalac, komunistički predrat i tako se i upoznala sa Titom i tako dalje. Ali Jovanka je očigledno bila ipak neka jača osoba koja je uspela da svoju poziciju nekako i materializuje u samoj politici. To se naravno nije videlo, ali sad iz ove serije možemo to da vidimo. I ono što je zanimljivo je da je to jedan žanr koji kod nas nije ranije rađen na ovom nivou, ovo je stvarno vrhunski nivo, a to je taj dokumentarno igrani žanr gde se fakti prvo uspostave kroz ili neke snimke ili intervjue sa profesionalcima, istoričarima, politikolozima, a onda se određene bitnije scene dramski obrađuju. To je prosto odličan žanr za upoznavanje nekih istorijskih perioda. Ja se nadam da će to ići dalje i da će se taj žanr prebaciti u neke ranije periode
periode, to bi bilo recimo jako zanimljivo vidjeti imalo neki... Pogotovo i ta relacija Tito Ranković i to. Tako je, to je sve bilo jako zanimljivo. Ovdje se ne bavimo recimo 48. Meni bi bilo zanimljivo da se na taj način obradi malo i 48. Da je meni to zanimljivo kako je Tito uspeo ipak iz jednog ruskog čoveka koji je bio u Kominterni i koji je kao ruski čovek i došao da bude sekretar Komunističke partije Jugoslavije, uspeo da se odbrani od tog naleta koji je faktički bio vojni, ratni. Koja je bila Jovankina linija, a kažemo da je bila tvrda linija koju je ona vodila, a to je zasmetalo drugim ljudima? Pa ona prvo nije, pretpostavljam ono što sam ja shvatio, ona nije dozvoljavala da se neko previše približi Titu i da ima previše uticaja na Tita. Po tvom ličnom shvatanju to je bilo dobro ili bilo loše? Pa sad tu, ja ne mogu da ti kažem da je to dobro ili loše, to samo možeš da razumeš sa njene pozicije ili da ne razumeš. Mislim, politika je, kao što svi znamo, uvek borba. Tito, mi kao Tita smo s polja videli, su nam ga tako predstavljali, kao neprevaziđenog i kao nekoga koga niko nije mogo da zameni. Međutim, u tim njihovim zakulisnim igrama je bilo ljudi koji su hteli da dođu na Titovo mesto. Koji su prosto uticajem lagano hteli da Tito ne bude apsolutna vlast. I onda to je prosto borba, nema tu šta. Ovo, taj sukob sa Rankovićem, po onome kako si Tito prošao, je bio realan sukob ili ipak pitanje straha? Pa to je bio, prosto je iskorišćena jedna prilika da se obračunaju sa Rankovićem koja faktički nije davala legitimitet tom obračunu, ali im je bilo dovoljno da mogu da predstave, kao jer to je predstavljeno, mi smo pre ovoga svi znali da je to kao apsolutno dokazano da je Ranković prisluškivao i da je prešao svoje ingerencije i tako dalje, međutim iz ovoga što smo saznali je da to nije bilo baš tako, da je postojala apsolutno tehnička mogućnost da se vrši prisluškivanje Titovih prostorija, ali da nije nađen ni jedan dokaz da je to prisluškivanje realno postojalo. Dobro, u razgovoru sa čovjekom koga inače glumiš u seriji, si došao do ideje, je li to vreme bilo naivnije od onog vremena koje je naišlo kasnije ili je bilo gore? Kako? U njihovim krugovima ne, ni u kom smislu. Tu ništa nije bilo naivno, to je sve, prosto tu su bile, to je bilo vreme kada je vrlo lako moglo da se oseti posljedica nekog političkog suprotstavljanja i tako dalje. Naivnije je bilo svakako s ove strane u raji, jer smo imali prosto jednu sliku koja apsolutno nije imala mogućnost da bude dovedena u sumnju, apsolutno blagostanje, da sve to funkcioniše, da je sve divno i sve tako. Naravno nije bilo, što se kasnije ispostavilo kao vrlo vidljivo. E, ajde sad idemo na sve ovo što nas čeka, samo da te pitam. Kalkanski krugovi. Kalkanski krugovi sam ja, to zaista, ja sam u taj projekat ušao dosta onako brzo, bez prevelikih priprema, pa nisam do emitovanja uopšte znao da je to tako zanimljivo i stvarno jako sam bio prijatno iznenađen serijom. Ja sam tu kao u većini serija koje sam snimao, nažalost, preminuo, odnosno tu sam izvršio samoubistvo, tako da me nema dalje, ali ono čega me ima dalje što me raduje je da sam, hvala Bogu, preživio u beležnici profesora Miškovića, tako da to nastavljamo po planu u aprilu sljedeće godine, snimanje druge sezone. Ti kad kažeš preminuo, sam najviše mi žao što sad evo krenula premijera Južnog vetra 2. Pa ni tu me nema. A tvoj lik u ovom posljednjem izdanju. Da, Kineza su ubili. Kineza su. Pa u Tajni vinove loze su me također na kraju ubili, vada što igram takve likove koji ne mogu da izdrže da ih ostave žive, previše su jaki. U svakom slučaju ima tu, ja sad sam, evo juče kad došao iz Valjeva, snijemo sa Miloradom Milinkovićem seriju koja se zove Što se bore misli moje o knezu Mihajlu, također jedan istorijski period vrlo važan na koji nije bio dramski uopšte pretjerano obrađen, dakle bavimo se posljednjim danima i samim atentatom na kneza Mihajla koji se desio gore na Košutnjaku. Opet jedan istorijski spot koji valja raščlaniti. Koji je vrlo zanimljiv, vrlo bitan, ispostavio se kasnije vrlo bitan, prosto tu se desio shift opet sa te neke malo prozapadne politike, vraćanje na istok, na vezivanje sa Rusijom i tako dalje, i period koji faktički gotovo nikad nije bio u tom smislu dramskom obrađivan. Tako da ja sam vrlo zadovoljan tim projektom, vrlo dobro napisan
tekst, super je ekipa, Dragan Mićanović igra Kneza Mihajla i mnoštvo doajena srpskog glumišta učestvuje u seriji i snima se diljem naše lepe Srbije. Sad, pošto je prolećni period u samoj drami, odnosno u seriji, bit će serija i film, miniserija, sad imamo pauzu do proleća da bi mogli da nastavimo da imamo prosto u tim interijerima utisak proleća. Ali je, opet, kažem ti, istorija je očigledno zanimljiva i publici i producentima. I sad, koji periodi istorije, to je individualno, ali je vrlo zanimljivo videti neku malo ozbiljniju obradu nekih trenutaka u srpskoj istoriji koji su bili bitni, a iz nekog razloga se o njima ne zna baš previše. Kerovi, stota epizoda. Kerovi smo imali, da, stotu, sada, evo, sad, kada, u sedmoga igramo u Novom Sadu, 101. a 11. Teatar na Brdu, 102. idemo dalje, brojimo do 200. pa nadalje. Fenomenalno ti stojete pačke, se tako kaže. Pačke, da. Pa to smo u Narodnom pozorištu. Čekaj, ajmo, ako dozvoliš samo malo, molim vas, onaj deo koji sam ja poslao montažeru, samo da mi pustite sa Instagrama one fotografije, da nam kažeš šta sve radiš i gde smo te sve zatekli ako režija. Šta je ovo? Ovo je Stefan Nemanja na proslavi u Kuršumliji. Tamo je najstarija njegova zadužbina koja je renovirana, predivna jedna crkva i bili su dani Stefana Nemanje i ja sam igrao Stefana Nemanju i eto, tako sam izgledao. Što su ti rekli klinci? Da si došao iz Gospodara Prstenova? Pa da, malo su mi više mislili da sam Gandalf nego da sam. Ovo ovde? Ovo je Što se bore misli moje, da, to smo se smrzavali po Košutnjaku. Ali smo imali neke fine akcijne scene, tu su scene negde gde ubijamo, da, Miloš. Kolega Tibutilić. Miloš je tu, tako, kažem, imam ono baš mnogo vrlo, vrlo znamenitih mojih kolega. I jako je dobar komad, Debeli to, Milorad to odlično vodi i lepo radimo. Sad smo u Valju snimali u Tešnjaru baš neke dobre scene, te pošto ja igram... Ovo sam leto snimao američku jednu produkciju, nažalost tu sam ispotpisivao jedno 20 listova da ne smijem ništa da pričam, sem da kažem da se zove The Machine, da je legendary produkcija, to je jedna od 5 najjačih hollywoodskih produkcija, prvi put je kod nas zapravo došla prava, pravcata, velika hollywoodska produkcija. Jeste videli u Slatkim mukama pa su tu uzeli iz tog lika? Ne, išao sam na audiciju, sve sam morao da prođem. Ovde, kao prljavi inspektor Harry, ali u odnižni John Travolta. Da, to je neko vreme u pitanju, neke su 90. E, dajte nam tonski. A ovo su privatne stvari. Ne, pa dobro, ali super. Ovo je moja sestra, Manja, inače odličan fotograf, koja živi u Kanadi i svuda po svetu. Evo ga, ovo nije privatno, tako? E, ovo je stoto izvođenje, gde nas je Andrija iznenadio, maltretirao me iza scene, sve vreme je dolazio, kad će kraj, sam ga na kraju isterao, rekao, ajde, ako nećeš, ako ti se žuriš, idi. Međutim, on je čekao stvari da bi izašao na kraju sa tortom, tu se baš ne vidi, ali tu su dva psa na torti. Sad će dobro. I tako nam je divno čestitao stoto izvođenje. Stvarno je bilo fenomenalna publika, predstava odlična, publika presrećna i tako. A čini mi se da vas dvojica uživate u ovoj predstavi, stvarno. Apsolutno, mi baš volimo da igramo i volimo da putujemo. Sad nam se malo, ta inostrana putovanja su nam se smanjila. A, sviđa ti se moj kostim. Meni je bitno da se tebi sviđa. Da. E, da ti kažem nešto, ali znaš šta mi se sviđa i šta bih volao stvarno kad bi se desio nastavak Slatkih muka? To mi nekako... Pa ja pretpostavljam da će biti... Evo, baš to gledamo. Dajte nam tonski da. Šta piše? Čekaj. Pa daj, ne zajebam, reci mi šta piše. Šta je? Hvala. Ja pa jebat ćemo Milu mamicu Đube jedno kad je stigao ovo da mi napravi. Ko? Mimi? Pa da, mislim Mihajlo se zove, čuje zgradilišta moja otaka, mi ga zovemo Mimi za jebancije. Jebi ga je, evo on ovako vraća, evo. Pogled kako, ne moram, popili smo bili mali, mora da ja nisam ostavio. A pa jeba, ja ću da ga zovem sad, jebat ćemo mamicu, reteru ga je sad, daj obriši molim te samo pa ću ga je zove. Obriši reteru, ne mogu ja ti. Čekaj bre, samo da mi pomogneš malo. Hvala na seksu za pamćenje, dobar te neki Mimi, da ti kažem. Ali ovo je jedna od naivnijih scena iz... Da, ima svaš, pa znaš šta, taj tekst je fenomen, to je
licence iz iste firme od koje je radila i Andriju Anđelko, odnosno odakle je kupljena licenca za Andriju Anđelko. I ovo je pisao čovjek koji je glumac, koji je pisao faktički jednu satiru na svoju autobiografiju. On se zove lično u seriji u kanadskom izvođenju, kao što se Andrija zove lično ovde u našoj verziji. I mi smo snimili 33 epizode, što je zapravo u Kanadi tri sezone, jer njima je sezona 11 epizoda. I sada postoji scenariju za još jednu od 11. Mislim da ovde produkcija Black Book čeka da izađu još tri da bi napravila paket kao prvo. Znači, biće? Pa biće, samo mislim tek za jednu godinu, dve. Sad. Pa dobro, ali sad ti, vidi, sve to tako ide. Ti kad najave ove James Bonda, ti ga vidiš tek posle 4 godine. Jesi gledao James Bonda? Novog nisam. Nisi? Ne. Idi gledaj. Hoću, svakako. Mislim, ja ne... Stvarno, ono, posle Shona mi je najbolji. Da, ne, nešto imaju protiv, ali ja ne vidim šta je tu. Pa to su imali protiv na početku, pre ono Kazina. Posle toga su legli na... Šta je prvo što će da izađe novo kad si ti u pitanju? Na televizijama? Na televizoru? Na televizoru. Na televizoru, pa što se televizora tiče, mislim da će da prvo izaći ovo o Mihajlu. To bi trebalo bude... to bi trebalo bude jesen sljedećeg godine. Dobro. Jesen sljedećeg godine, izaći će, trebalo bi neko proleće ili tako kraj leta da se pojavi u Americi, da bude premijera ovog filma koji sam radio, a da li će on ovdje dolaziti, to sad ja sam ne znam. Znači, bit će crveni tepih tamo u Amerikama. Ja sam pitao, izgleda da hoće. Pošto imam onako, Đuričko i ja od naših imam onako malo veće uloge. Ja bih volao, ja nikad nisam bio uopšte u Americi, a pogotovo nisam bio na crvenom tepihu. Stvarno? Da, nisam, mene Amerika nešto... Ne, čekaj, treba da odeš, pusti, taman će da mojih, pa bit će ti fenomenalno, da ti kažem, ali znaš šta hoću ti kažem, mi ćemo sad odemo u Ameriku, odmah posle ovog razgovora sa tobom, idemo u New York, tamo nas čeka Ulis Smiju. A, pa dobro. Sad te pitam nešto, jesi gledao ovu seriju Crna svadba? Crnu svadbu još nisam, vidio sam da onako neke inserte i meni je to zanimljivo kao pojam te Crne svadbe, ja sam za to čuo davno za te običaje koje su onako... Meni se sviđa to što će magijsko da ubace. Prosto ja mislim da je to put za naše producenti, za naše proizvode, da, iako je krimi priča, da se malo uvuče nešto što je lokalno, što je karakteristično za nas. Mene to, ja nisam, kažem, pogledao, ali ovako iz priče me podsjeća nešto na ovaj, kako se zove, Angel's Heart ili tako nešto, znaš, krimi priča u kojoj je uvučena lokalna magija. Ima malo krimi priča, ima malo crnog talasa, ima malo magije i ono što moram da kažem, ja sam gledao i baš iz tog razloga insistiram svih ovih dana da zovemo glumce iz te serije, jako mi se dopalo. Imam utisak da je onako temeljno i pismeno rađeno, što se kaže. On kaže da smo postali neempatični, da samo u mikro trenucima nalazimo neku vrstu emotivnosti kod sebi i to kad gledamo društvene mreže. Pa dobro, to nije samo naša karakteristika, ja mislim da je globalno vrlo empatija u izumiranju, ali ono što možemo se borimo na svom ličnom nivou da nas se tiče i život drugih ljudi, ne da se uplićemo u život drugih ljudi, ali da nas se tiče prosto da želimo drugome dobro i da koliko možemo da mu učinimo jednim osmehom ili bilo čemu čime drugim lepši život ili dan ili trenutak. Treba da razmišljamo o tome, da ne mislimo samo na sebe. Hvala ti puno što si nam doneo ovaj dobro emoci. Izvini na onom snimku što si rekao, ali da, jedan jedin. To je bio bol, moj bro. 11.11. teatar na brdu.rs, karata imaš malo, Kerovi, Srđan Timarov, moj divni. Konačno ću valjda i ja doći to da gledam. Tebi je otvoren poziv, ja sam te 2-3 puta zvao, nisi mogao, sad samo kažeš dolazim. Idemo na taj trailer Crne svadbe, 6 sati i 48 minuta je ovog trenutka u New Yorku. 6.48, ali se on probudio. Zamisli, koliko smo dobili privilegiju da pričamo sa čovekom koji... Hteli smo pričamo za vreme porodice, ali evo, mislim da je sada još bolji trenutak da pričamo. Ja sam inače u Uliksu na 3. godini, ja još nisam bio pisao. Na 3. godini sam mu nešto pomagao oko ispita iz scenskog pokreta. Njemu i s nekim radio, da li oni šušljik ili tako nešto. Ja sam im nešto asistirao, to su bili neki paravani. Odatle ona baletska haljina? Pa da, ja sam bio uvek tu negde. Hvala ti puno.